Poštovani gledaoci, vratili smo se nazad u studio Happy Televizije. Ako ste se sada probudili, ako ste se sada pridružili, ja vam želim dobro jutro. Nastavljamo dalje naš jutarnji program i kao što sam najavila premijerno kod mene u emisiji Rano jutro, gospodin Miljan Jakšić, trener samoodbrane. Miljane, dobro vam jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Evo, danas govorimo, to je itekako aktualna tema, manje više uvek i uvek na tome treba raditi, o tome treba govoriti, ali ja ću danas posebno da se osvrnem na tu svojevrsnu samoodbranu kod žena. I ja negde kao pripadnica lepšeg pola, Bogu hvala, nisam imala lošeg iskustva, ali negde ta vrsta znanja, elementarnog znanja kako da se odbranimo je zaista svima nama neophodna. Ajmo iz početka. Koje žene su te koje dolaze kod vas i na koji način vi sa njima sarađujete? Da, pa ovako mi se, eto, prvo čisto da kažem za početak, tema je široka i može se dosta o njoj pričati. Mi radimo, recimo, smo samo jedan segment u lancu te priče o nasilju, kako porodičnom, tako i opštem nasilju. Ono je sve prisutno oko nas. Tako da iz toga i nastaje potreba da ljudi vežbaju i da rade ovakav vid treninga. Kod nas ne vežbaju samo žene, eto, akcenat je danas priče na ženama, ali to su grupe koje su suštinski mešovite. Vežbaju i muškarci i žene i nema pravila. Znači, to su različiti uzrasti, različiti socijalni staleži, tako da vežbaju svi oni koji smatraju da imaju potrebe za tim. Znači, neki su imali neka negativna iskustva, neki nisu. Znači, nije vezano za to da morate da imate negativne iskustva da bi vežbali. Baš bi trebalo da bude suprotno. Zato smo i danas ovde. Tako je, znači, da se radi na toj prevenciji, jer vežbajući vi suštinski, ono što je najvažnije što dobijate, podižete svest. Znači, svoju svest o tome šta se dešava, šta može da se desi i šta je posledica toga. Tako radeći na sebi, čovek uči da suštinski može i da u dosta slučajeva predvidi neke stvari i da ih izbegne. Jer ono na čemu mi radimo, pogotovo sa ženama, jeste da im približimo taj opasnost tog uličnog sukoba ili bilo koje vrste sukoba i da ih postičemo na to da razmišljaju i da kad god je to moguće, preventivno reaguju, izbegnu sukob, a da ono što uče od tehnika i od principa borenja primenjuju onda kad su baš primorani. Naravno, kada je to neophodno, to je svakako i vrlo važna parola i svima da kažemo da ne zloupotrebljavaju svoje veštine i svoje znanja, već da ih koriste samo u situacijama kada je to neophodno. Negde je, polazim i od sebe i negde svi smo iz medija i tako dalje svedoci i čuli smo da se nekoj devojci, ženi, dogodila neka nelagodnost, pa čak i silovanje, ali da prosto uvek negde razmišljamo, pa dobro, to se desilo nekom tamo, neće se dogoditi meni. Nažalost, to se događa svima. I svako od nas može biti žrtva. Da li, evo, rekli ste, dolaze i žene koje su imale svojevrsni problem, dolaze i žene koje nisu imale, ali mi danas govorimo na toj preventivnoj zaštiti i o tome da je zaista važno da, ne da znamo da, uslovno rečeno, žargonski da se bijemo, ali da znamo da iskoristimo protivnikove snage i da prosto znamo da u određenoj situaciji odreagujemo i da se zaštitimo. Dakle, to je poenta, zaštita, ne povreda određene osobe, nego svojevrsna zaštita samog sebe. Tako je. Mi volimo da kažemo, bolje da radite, vežbate, imate neki arsenal, neku veštinu koja u trenutku, ako vam zatreba, može da vam spasi živu glavu. Nego da idete logikom neće, pa kad se desi, onda je kasno. Znači, uvek je bolje delovati preventivno, u smislu, znači, trenirati, razvijati se, raditi na sebi, jer opet kažem, ponavljam, kada imate svest da nešto može da se desi i da se dešava oko vas, vaša percepcija je totalno drugačija. Znači, mi volimo to da upoređujemo sa tim, kad čovjek ide ulicom, on gleda oko sebe, ali tako, ako je otvoren šaht, on ga vidi i zaobiđe. Ako ne gleda i nema dobru percepciju, on će upasti u taj šaht i povrediće se. Sličan princip je s ovim što mi radimo. Dešavaju se razne stvari. Po mom mišljenju, većina tih stvari može da se spreči. Koja se dešava i ta silovanja, i ti napadi. Da ljudi imaju svest o tome gde se kreću, kako se kreću, da gledaju oko sebe. Znate, ono, desi se, ne znam, u dva noću, devojka ide sama negde, mobilni telefon, uopšte ne gleda oko sebe. Napadne manijak, desi se šta se desi. Znači, kad učite da gledate oko sebe, da osluškujete, znači da su te prirodne instinkte koje imamo, a koji su nam uspavani, da ih probudimo,
sve onda drugačije. I šanse da budete žrtva su mnogo manje. Da, ali to gledanje oko sebe i ta svojevrsna obazrivost i iščekivanje da može da se desi neka neprijatna situacija? Pa to je oprez, ja bih rekao. Znači, to je podizanje svesti na viši nivo i oprez. Znači, kao što gledate da vas ne udari auto, isto tako gledate da se ne pojavi neko ko može da vas ugrozi na bilo koji način. Jer ja kažem, ne može čovjek da postavlja mi pitanje kako se zaštitim ako mi čovjek sa leđa stavi nož pod vrat. Jasno, da. Taj čovjek nije doleteo. Znači, on je morao nekada da se pojavi. Ako gledate iza sebe, osluškujete, pratite ko vam prilazi, kakva mu je fizionomija lica, kako je obučen, kakav mu je govor tela, sve to može da oda nekoga ko se sprema za napad. Znači, ne mora to da bude nužno, postoje stvari kada čovjek i ne može da predvidi. Ali u većini slučajeva, ako gledate, pratite, možete da predvidite da će se nešto desiti. E, to je ono na čemu mi bacamo akcenat. U slučaju da vam se desi iznenadni napad gde niste uspeli da vidite i da se sklonite, onda postoje niz tehnika i metoda kako čovjek da se odbrani. I to je ono princip u kome mi radimo, situacioni trenizi. Znači, od nekih najčešćih mogućih situacija, da su to hvatovi za kosu, napadi sa leđa, pokušaj udarca, guranja, uvlačenja i tako. Eto. Jasno. I koliko to doprinosi samopouzdanju određene osobe koja se možda osjeća ugroženo? I ono što ja želim, evo, ne zamerite mi, trajeći bukvalno jedan minut, da kažem svim muškarcima, pa evo i vama, normalnim muškarcima, dakle, koji se prosto vraćaju kući u 3 ujutru, u mračnoj ulici i nemaju apsolutno nikakvu lošu nameru, ali evo i ja kao žensko, kada u to doba, u određenoj, pa čak i u mom kraju gde živim i gde sam odrasla i gde poznajem i sve ljude, kada vidim osobu muškog pola koja mi ide iza leđa ili mi ide u susret, iako je to možda normalnija muška osoba koja se vraća kući, to izaziva strah kod ženske osobe. Evo, ja to tvrdim kao žena, tvrdim u ime svih žena i odgovorno tvrdim da je to apsolutno istina i da negde muškarci treba da imaju svest o tome da kada vide devojku u pola noći, da svojom pojavom mogu da izazovu strah. Ajde sada da pričamo o samopouzdanju. Kada devojka ili određena osoba savlada te neke veštine, da li se ona slobodnije kreće? Da li ona prosto nema tu vrstu straha, a opet s druge strane je dovoljno obazriva. Pa evo ovako, imate u suštini dve vrste ljudi, dva mentaliteta. Imate ljudi koji su samouvereni, pa imaju taj stav bez obzira da li iza tog stava nešto stoji ili ne. Dobro. A imate ljude koji imaju taj manjak samopouzdanja, znači malo su povučeni, plaše se previše nekog kontakta, generalno ne samo borilačkog, i sad to sve treba izbalansirati. Jer jedno i drugo je loše. Znači, previše samopouzdanje je loše, recimo dođu devojke koje imaju taj stav, šta ja ću, ulaze mnogo lako u konflikt. Nesvesne posljedice. I onda ih mi tu izbalansiramo, objasnimo im šta je posljedica, da taj njen stav jeste dobar možda za posao, prodornost i ostalo. Ali kada je situacija na ulici gde može da ima ozbiljnu posljedicu da nastrada, ponekad i nije dobar. Tako da, oni koji imaju manjak samopouzdanja, kroz treninge, kroz priču, kroz tu psihološku pripremu i konkretne ove metode. Motivaciju, tako i vežbanje. Vi kad vidite da ste nešto uradili, da možete čoveka od 80-90 kila da mu uradite neku polugu ili neku završnicu ili da ga na neki drugi način rešite, naravno da vam samopouzdanje skače. Ako vi kao žena od 50 kila vidite da to stvarno radi, da ima efekta, naravno da dobijete samopouzdanje. Mislim, kao i muškarci, isto tako. Neko ko dođe bez samopouzdanja, vremenom sve to raste i to je proces. Moraju ljudi da shvate, živimo u vremenu gde svi hoće sve sad i odmah. A to nije moguće. Jasno, evo mi sad, Miljan, imamo i prilike da vidimo na koji način pomažete ženama i kako zapravo evo izgleda jedan vaš trening. Ono što ste malo pripomenuli jeste da je to proces. Naravno, sad je možda, pitam vas za neki prosek, individualno je naravno i zavisi od osobe do osobe, koliko će vremena biti potrebno da savlada određenu vrstu veštine, određenu vrstu zahvata, reagovanja i tako dalje, ali evo šta je neki prosek? Ako se ja odlučim da krenem već sutra na vaše treninge, koliko će meni otprilike vremena biti potrebno da ja savladam osnovno da bih sutra mogla u zadatoj neprijatnoj situaciji da odreagujem? Da, pa zavisi. Mi imamo kurseve, više nekih vrsta kurseva, tih osnovnih, pa tih malo naprednih i tako dalje. Znači, za neku osnovu 3 do 6 meseci je
osnova da čovjek radi nešto da bi to imalo smisla. Znači, a opet kažem, to su početci. Ja sam preko 20 godina u borenju i ljudi misle da neko ko trenira i ko ima mnogo iskustva i da je on nedodirljiv, nepobediv. A to nije tačno. Znači, i sa svim iskustvom i vežbom svakodnevnom i višedecenijskom, opet sam ja čovek kao i vi. Znači, može da mi se desi isto kao i vama, da nastradam, da budem povređen i ostalo. E, to je ono što mi prenosimo ljudima. Znači, ljudi misle godinu dana je nešto. Godinu dana je u borenju kao i u vašem poslu. Uči se, napreduje se. Što više iskustva, više rada, to su šanse veće da se primeni nešto i da se čovjek zaštiti. To su bolji rezultati, naravno. E sad, moram da vas pitam generalno za praksu. Rekli ste, dolaze vam žene koje su imale, nažalost, neprijatno iskustvo i koje su doživale svojevrsni napad od strane muškarca. Uglavnom, kada vam govore o svom iskustvu, koji su to najučestali napadi? Da li je to sa leđa? Da li je to u nekim zamračenim ulicama? Ili je možda bukvalno u centru grada, ali se ispostavilo da u tom terminu zaista nema nikoga ko može da nas čuje, da nam pomogne i da nas sačuva? Pa generalno izbjegavaju da pričaju o tome. Ta neprijatna iskustva su suštinski traume koje ljudi nose i teško je da vam neko baš ispriča detaljno šta se desilo. Obično oni ili vi iz ponašanja ili ono što kažu između redova shvatite da se to nešto desilo. Retko ko će otvoreno pričati o tome, a u većini slučajeva je to baš to, znači neki kasni sati ili su to neki garaže, haustori, neki delovi gde nema ljudi i tako. Retko se dešavaju napadi u sred bela dana na otvorenom prostoru. Dešavaju se, ali mnogo ređe. Ali to su uglavnom, kako smo rekli, napadi sa leđa. Sa leđa, ne moraju da budu ni sa leđa. Dešava se da su napadi frontalni, da kažem opet, više vrste napada. Znači, postoje napadi iz koristoljublja. Znači, oni koji hoće da otmu nešto, da opljačkaju. Postoje napadi seksualne prirode. Postoje napadi ljudi koji vas poznaju. Znači, napadi bivši dečko ili muž i ostalo. Znači, različiti su profili i napadača i situacija. I različiti su motivi napada. Tako je. Različiti su motivi i od slučaja do slučaja. Apsolutno. Ali evo, govorili smo i o tome da je ženama zaista teško da se sa time suoče, ali koliko, evo, kroz rekli ste 3 do 8 meseci, do godinu dana, svojevrsni rad, kako to posle utiče, naravno, pitam vas za laički komentar, ali eto, tu su isti ti ljudi sa vama i treniraju sa vama, svakodnevno ste u kontaktu, kako to utiče što se psihe tiče na te žene i da li i vi kao njihov trener i kao neko koji im je vetar u leđe i zaista motivacija u takvim situacijama, primećujete da je došlo do zaista velikog boljitka i da ste zapravo uradili, da vidite i vi sami da ste uradili pravu stvar. Tako je. Kao i svugde drugde, svaki rad i uložena energija se vidi, kao i nerad. Tako da, u suštini, mi imamo tu već taj odnos kroz vreme prelazi u lični i u prijateljski odnos. Nije to samo odradimo trening i svako na svoju stranu. To su i privatna druženja, razmena iskustava, pomoć na drugim segmentima života i tako dalje. U suštini, ja kad radim, te grupe su male. Da bi se kvalitetno nešto radilo, ne možete vi da radite s 30 ljudi odjedno. Znači, to su grupe do 10-12 ljudi i onda i taj odnos neposredan i onda vi imate uvid i u napredak čoveka i u problematiku i tamo gde je barijera, kako da se ona prebrodi i tako dalje. Opet kažem, sve individualno, neko mnogo brže napreduje, neko mnogo sporije, ali je bitan i taj kolektivni duh te grupe, da oni jedni druge guraju, normalno uz moju pomoć i mojih kolega, ali ta sinergija koja postoje među ljudima, podrška, to mnogo znači da bi se napredovali i da bi se dobilo i to samopouzdanje i da bi se psiha popravila, tehnika, taktika i sve drugo što se radi. Ali evo, šta vi kao neko ko ima, evo rekli ste, 22 decenije iskustva, to zaista ozbiljan staž, što bi se reklo. Šta vi savjetujete mladim devojkama, mladim ženama sa decom čak i to moramo da pomenemo, dakle i tu su se dešavale neradičitije stvari, Bogu hvala, ne toliko u našoj zemlji, ali smo svedočili po zapadu i dalje da su ženama bukvalno iz kolica otimali decu. Tako da, šta bi bio neki
neki univerzalni savjet, osim naravno dođite, edukujte se. Ja se sjećam da sam i ja svoje vremeno dok sam bila u srednjoj školi išla na neke treninge samoodbrane i da mi je trener tada rekao, Andreja, verovala ili ne, tebi najrazličitiji predmeti koje sigurno imaš u tašni, kao i sve žene, mogu biti oružje. Nešto za što i ti čak ni da pomisliš da bi mogo da ti pomogne u zadatoj situaciji kao što je hemijska, kao što je upaljač, kao što je bilo koja vrsta predmeta koja ti se zavisi u torbi, može i tekako da ti spase glavu. Tako je. Baš tako, lepo ste rekli. Ali opet kažem, sve polazi od rada na sebi. Znači, od te percepcije. Znači, kad naučiš nešto o čemu uopšte ranije nisi razmišljao, kao to je hemijski. Svi imate hemijsku neku torbu. Bogu hvala, žene pune tašne svega i svačega. Znači, sve to može da bude priručno sredstvo za situaciju kada ste ugroženi. Ako znate na pravi način da koristite. A ne možete znati ako ne vežbate. Ako vam neko to nije pokazao, naučio vas i ostalo. Znači, kažem, opet, po meni ljudi se vode pogrešnom filozofijom, ne diram nikom, nikog me neće dirati. Uglavnom, te žrtve su ljudi koji nemaju veze ni sa čim, koji nisu problematični, nisu nikakvim strukturama, nego su, eto što kažu, ono, slučajni prolaznici. Tako da, praksa je pokazala da to na taj način razmišljanja nije ispravno. I ljudi često imaju stereotipe i predrasude o borenju, borilačkim klubovima, borilačkim veštinama, trenerima i ostalo. Ajde, Miljane, sada da razbijemo te predrasude. Pa eto, kažem, ljudi često dolaze po onome što vide na televiziji. Ali zašto oni generalno te sportove, sad izvinjam se što sam vas prekidala, sportove borilačkih veština, stavljaju im tu etiketu nasilje. I ako mladi momci, mladi dečaci idu na te treninge, oni su automatski budući nasilnici i problem u društvu. To apsolutno nije tačno. Evo, ja moram da demantujem. Ja znam sjajne momke koji su pre svega sportisti i koji svoje znanje i veštine koriste samo u nušti. Odnosno u samoodbrani. Dakle, da demantujemo te stereotipi i da kažemo ljudima da ste vi svi sjajni momci, pre svega sportisti, što je najvažnije, da vodite jedan zdrav život i da zaista radite fantastičnu stvar. I evo, ja vam se ovako javno zahvaljujem na tome. Hvala, eto, mislim, rekli ste sve i sami, ono, većina ljudi koji se bave time su suštinski normalni ljudi koji su i humanisti i gledaju da pomognu ljudima, jer ako se bavite tom edukacijom, to je automatsko osvješćivanje i pomaganje ljudi. Znači, neka vrsta edukacije, vi ste neka vrsta učitelja. E sad je samo pitanje kako to, ko gleda. Znači, mi nas ispunjavaju te stvari, to borenje, nešto što ljudima izgleda grubo, nama je to lepo. Kao što neko voli da igra tenis ili da jaše, nama ti sparinzi, te borbe, ono, jednostavno dižu adrenalin i to nas hrani. Ono, najveća nagrada nam je kad vidimo svoje učenike kako radi. Znači, da ste vi nekog od 14-15 godina uzeli kao dete i napravili od njega čoveka, borca, sutra roditelja, jednu zdravu osobu. Znači, ljudi ne shvataju, kažu, šta ideš tamo, plaćeš da se biješ i da te biju. Ono, totalno onako jedna površna i netačno razmišljanje. A u stvari, kad vide šta to njihovo dete dobija tamo, kakva osoba postaje stabilna, ono, jedan zdrav član društva, e, onda se polako to menja. Ali, kažem, stereotipi su široki, dok ljudi nas ne upoznaju, dok ne počnu da rade s nama. Imaju tu vrstu predrasuda, ali evo, moram da kažem i sve majke koje imaju tinejdžere, sinove, pa kad kažu hoćemo da idemo na određenu vrstu sporta koji se bavi upravo tim borenjem i upravo mu je to, ajde da kažem, glavna delatnost, majke su uglavnom negativno, mislim, reaguju i negde ne podržavaju svoju decu u tome, smatrajući da će to biti budući nasilnici, a zapravo upravo je suprotna priča. Upravo je suprotno, kažem, ima i loših primjera, da se razumemo, ima i zloupotreba, ali u većini slučajeva tim momcima se pomaže. Druga stvar, ja razumem i roditelje, oni se suštinski tu najviše plaše povreda. Jer misle da su tu povrede ne znam kakve. A kad se uporede borilački sportovi, recimo sa futbolom i košarkom, drastično je više povreda u košarci i futbolu nego u borilačkim sportovima. Ali to ljudi ne znaju. Vrlo interesantan podatak. Miljane, stigli smo do samog kraja gostovanja. Ja želim još jednom da vam se zahvalim u ime svih žena i građanki za sve što radite za nas i da pozovem sve dame da zaista budu svesne opasnosti koje nažalost vreba i da prosto porade na tom samopouzdanju, da mogu slobodno i opušteno da se kreću ulicama svoga grada, svog kraja, jer imamo svi mi na to pravo da se bezbrižno krećemo i da ne razmišljamo o potencijalnoj opasnosti, ali opet što vi kažete da osmatramo i da budemo u pripravnosti. Eto, ja bih isto pozvao ljude da se priključe, da vežbaju. Kažem, mi smo tu, godinama se bavimo time, radimo. Eto, mogu nas naći i na internetu.
doći, povremeno organizujemo eto i neke besplatne seminare samoodbrane, tako da mogu ljudi doći da se upoznaju sa našim radom, sa našim principima, i to je to, eto, dođite ljudi da trenirate, da se družimo. Ja se priključujem pozivu i evo, javno obećavam da ću ja da posetim neki trening. I ja obećavam da ću ja da posetim neki trening, verujem da je to zaista svakoj ženi neophodno. Vama još jednom, vama i svim vašim kolegama hvala na svemu što radite. Hvala i vama.